pusti ti Slobodan šta. Još jedan. Dobar dan, još jedan. Ćao, dobro nam došli. Dobar dan, dobro došli. Bolje vas našla. Ćao, Bule. Ćao, kako ste? Dobar dan, dobro dan. I znači u svakom gradu imamo i autobus. U svakom gradu imamo digitalni autobus postavku na samom trgu i unutra. Da bi mogli i da nauče nešto novo i da komuniciraju. A i da kupe, da pošli svojim gradima slobodno. Ne možete da pošli kupi i poraduju. Znate kako se najveće potrebe su rekli osim online Kako radite sa ljudima u Netflixu? Autentifikaciju. Potrebna je samo njihova lična karta i e-mail adresa. Jel dosta ljudi za ovaj kurs? Dobar dan. Odlično, vi? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar Dragi kolege, predstavnici medija, dobrodošli na karavan Digitalna ekspedicija. Inom osnovama digitalne pismenosti i bezbednosti, kao i ostalim pogodnostima koje nude ubrzano digitalizuje, da imaju jednak pristup digitalnim uslugama i da steknu znanja na kojima će se uticaju koje svako od nas ima na mreži. Zato pozivam sve vas, sve građane i građanke, društvo što ujedno predstavlja i cilj digitalne ekspedicije. Koliko nas smatra da su ta deca u gradskim sredinama gde imaju kompjuter, imaju internet, u...